u Nišu. Znači, idemo, ako možemo da osvojimo kup ili titulu, to je naša ambicija. Šta ste uradili na tom planu zimus, da se pojačate? Mi smo doveli, znači, mnogi nisu dali veliki značaj našim pojačanjima, ali mi smo odradili jedan od najboljih prelaznih rokova do sada koji postoji. Doveli smo igrače tačno gde su nam trebali, na kojim pozicijama, i o tome smo i razmišljali već za Evropu, da neki igrač ode, pošto nam je Ranđelović na pozivnici iz Olimpijakosa. Na toj poziciji smo doveli već sad igrača koji će zameniti njega, da to mi ne osetimo kad budemo igrali kvalifikacije za Evropu.